Pre početka videa želim da naglasim da siguran sam da svi želite znate šta se dalje dešavalo sa Vešćem, sa Trikijem. To ti se mora da sačeka zato što sutra idem na jedno veliko putovanje i nisam imao vremena da izmontiram taj klip. Jer sam prethodno izmontirao 6 klipova napred jer 6 dana ćemo biti tamo. Dakle, čim se vratimo s toga, vraćamo se na te stare klipove. Dakle, čim se vratimo s putovanja, vraćaju se klipovi. Tako ćete znati šta se dešavalo, što je najzanimljivije od svega. Triki i Vesi idu nisu to putovanje, tako ćemo se sresti. Biće svašta zanimljivo. Uglavnom, sad će biti 6 klipova, nepovezani sa time svime. Pojavljivat će se i Triki i Vesi u klipovima. Ja ne znam, jako je komplikovano. Uglavnom, klipovi će biti zanimljivi. To je sve što ću vam reći. Prelazimo klip, izvinite što sam smarao. Ajmo. To je ta ekipa, to su skupe tri. GoPro takmičenje, on je neki sponzorisan video. GoPro je raspisao neko takmičenje i pobednici uspevaju da dospiju u, da kažem, tu GoPro montažu. Probavam rukavice, neke za plamen koje su nam najbolje za vatru. Sad držite palčeve, ljudi, valjda ćemo preživjeti jer ovo što sad imamo da radimo, to niko pametan sigurno ne bi išao da radi. Čuli se Trikija, krećemo sa akcijom. Hoćemo sa BMW-om ili ćemo s Mazdom? Brate, Mazda je Mazda. Mazda je mama. Mazda je mama. Neću. Ajde. Drž, drž sve stvari da ti ja ubacim Gocu i Simonu. Jau, gleda, jau, majke! Ljudi, znači ne moram ništa da ovo praktično ne moram da govorim, ne pokušajte ništa slično. Mi smo se savjetovali sa profesionalcima, išli smo na obuku. Triki već ima iskustva s ovim, znači ne pokušajte ništa slično, znači mi bukvalno... Da, ne, padne ona pamet, znači zato što možete da se upalite, možete da upalite sve oko sebi da napravite tešku pizdariju. Ajde, tešku ću. A vidiš koliko to je? Bolje. E, ajde da snimamo spajanje. Spajanje, a? Da. Ajde. To je to. Mani šat. Ajde. Pogledaj, brate, sve od lopte. Prljava lopta. Ma šta prljava lopta, bre, od plamen.
Ajde imamo snimak, ljudi, da imamo, ćemo plakati ili nećemo. Ajjoj! Kupljeno, kupljeno. Prešli smo igricu, prešli smo igricu. Hoće ja da vidim. Ju, jako je dao. Eto. Kupljeno, sića! Yes! Prešli igricu, prešli igricu. Kupljeno, kupljeno. Yes! Dođi, goco. Hajde. Jako je dobro, brad. Idemo prac kući i... Jedemo, ajde jedemo. Dobro? Da. Braco. Osjeća se malo ugrožena. Mola, ne mora da snima ovu tu ugu. Se skoristi ono. Svi ljudi misle da se youtuberi ubijaju od para, znači ono, žive u vilama. A nas, koliko spava tu u sobi? Spam ja. Ja vas tu četvrno kretina, šestru u jednoj sobi spavamo. Kinezi, brate, nam nisu ravni, ne? Šestru hrč, to je meni pitanje, brate. Ja hrčem. Ves juče i šumeće. Jo, pa ne. Ves juče. Da, sinu sam sreće da se isperem. Ja no šta radiš, brate. Ja primim na ovar budu cenu. Ovo hrče budu, brate. Nekako sti lud, ves ću. Ja volim da ovo radimo zbog klipa, ali pogledajteš ves ću. To je da snimamo, brate. A brati, hoću mi se vidjeti! Davno nisi koristio onaj meme, bum! Bum! No shit da smo glasi, već ću gledati. Uglavnom priče. Da staviš ispod te jastuke ili ti je dobro ovako? Dobro će mi biti ovako. Brati, ja sam ljubomoran na vesti sad. Jesi? Sam. Što se cima, brate? Jeca postoji i triki, brate. Imam traume, imam traume. Šta je? Triki se boji moje ljubavi. Je tako triki? To je stoka, ja ne... To je zagli. Jel može? Može. Čekaj, jel može svići? Paš svetlo. Čekaj. Samo opusti usta. Triki, šta? Šta se? Opusti usta. Koliko sad? Čekaj, čekaj, stani, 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 koliko sad? 4.18. 3. Ja inače ne spavam ovako u bučama, nego u gaćama, kad nema vas. Jer ako ja isto. Kaže Nemanja, a Vesić u čarapama. Kaže on, ne, i u gaćama. Ja se ga zamislim sam u šarapama. A šta mislite, šta Serbija misli sa šarapama? Serbija ne... Sreća rođendan. Aj se opremo. Evo čovjek će pluje, brate. Ali sve podržao život. E, Vesiću, molim te, obećao si i za kraj, ove večeri imitiraj vranu. A, upali se asma, upali se asma. Ne, upali ću, nemoj tako vranu. Moramo čujem kako ti izgledao. Sve ne asma je to. Šta? Šta? A je mir za Vesiću. Okej, da čuvaš jedno. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Kineska lopta meni ne treba, svićo. Čuvamo je, čuvamo je. Ju da, možete mu je uramiti, ja mi... Lopta je istorija, brate.
Spirit in the mic.